jutro, ljudi, dobro jutro. Doručak je jak, vidite. Došao mi je i panter. Došao je i panter, nešto da pojede. Kaže on, šta se ovdje dešava? Ima li šta za mene? Pita mene lepo pantera, ima li šta za mene? Ja kažem, njupaj. Kao nikad njupaj. I jak mačak. Samo tako. E, mnogo dobar mačak. Ali opasan, kao munja. To je mačak od ove lavice. Vidite, od ove laviće male, to je male pantere. Evo ljudi, to je to. To je to, ne dirajte ovoga strašnog pantera. Evo vidite vamo gužu. Doručak, ljudi. Izuzetan doručak. Vidite. Da su to tigrovi pravi. A izuzetni. O, vidite lopova sa drugog sprata. Prevaranta mačka. Izuzetan lopova koji viri, ljudi. Pogledajte. To je lopova nadim, vidite ga, ljudi. Prevarant mačak izuzetan. Ljudi, voda, osveženje, dobra hrana. Ljudi, to im je u suštini to. Jedan čupa art. Šta da kažemo? Biće to još jedan težak dan. Težak i naporan dan. Ali dobro. Vidite, ljudi. U suštini to je to, Dejan čupa art. Pravica je žedna, opasna. Eto, to je to.